Dobar dan, dobrodošli na kanal Njam Njam. Danas pravim bareni kolač. Evo šta je potrebno. 7 jaja, vanilin šećer, 5 kašika brašna, 4 kašike pšeničnog griza, prašak za pecivo, 1 kašičica kakao praha, 100 g suvog grožđa, 100 g seckanih oraha, sok i korica od jednog limuna i oko 850 g kristal šećera. Rednu sam uključila na 180 stepeni, pleh dimenzija 20x30 sam premazala uljem i posula brašnom i sada počinjem sa pripremom smese. 7 jaja ću umutiti sa 7 kašika kristal šećera i 1 vanilin šećerom. U dobro umućena jaja dodajem 4 kašike griza, 5 kašika brašna i prašak za pecivo i lagano promešam. Polovinu dobijene smese sipam u pripremljen pleh. I stavljam u zagrejanu rernu. U drugu polovinu testa dodajem kašičicu kakao praha i lepo izmešam. 100 g seckanih oraha, 100 g suvog grožđa, koru izrendanu od jednog limuna ću izmešati. Pekla sam 7 minuta, pa ću sad rasporediti smesu od oraha i suvog grožđa. Pa preko drugi deo testa. I onda ću vratiti u rernu. Kolač sam pekla još 15 minuta, pa ću ga ostaviti da se ohladi. 750 g kristal šećera, 300 ml vode, i sok od jednog limuna. Otkad provri, kuvat ću na umerenoj temperaturi 10 minuta. Vrelim sirupom prelivam ohlađen kolač i ostavim da se dobro ohladi. Prijatno! Njam njam!